10 godina kasnije. Kao što sam predskazao pre 10 godina, zadesit će nas nesreća kada se ponovo pojavi kometa i škuda. Ta nesreća je više nego očigledna. Gladujemo. Letina nam je propala, a naši lovci vraćaju se bez plena. Mudri manito, rekao si da postoji neko ko može da nam pomogne. Tačno. U snu sam video ime odabranog. To je Hiawatha. Samo on može da spasi indijanski narod. Morat ćeš na put preko zabranjenog jezera i sve do Bele planine, na vrhu sveta. Tamo živi Mishmakwa, veliki medved. Samo on ima odgovor za sve naše muke. Pronaći ću medveda, Manito. Ovdje je ucrtan put do Bele planine. Kogod je probao da se domogne njenog vrha, više se nije vratio. Ja ću se vratiti. Poneću svoj luk i strele, a i moj buzdovan i Ajidomoa. Imaćeš još nešto, Hiawatha. A šta to, mudri Manito? Bogovi će ti pomoći na jedan poseban način. S Bogom, Hiawatha. S Bogom, Manito. Ne boj se, Minnehaha. Venčat ćemo se kada se vratim. S Bogom, Tibiobase. Bar neko vreme neću morati da slušam tu tvoju frulu. Dozvoli da ja pođem s tobom. Mogu ti biti od pomoći, veruj mi. Hvala ti, prijatelju. Na put ću poći sam. Društvo će mi praviti Ajidomo. S Bogom. Požurimo, Ajidomo. Stari Manito je rekao da kada kometa nestane sa obzorja, više neće biti spasa za naš narod. Pitam se, šta je to Manito mislio kad je rekao da će mi bogovi pomoći? Kako to bogovi mogu da mi pomognu, Ajidomo? Tako što ćeš moći da razgovaraš sa životinjama. Da. Molim? Veverica koja govori? Tako je, Hiawatha. Eto kako su ti bogovi pomogli. Moći ćeš da razumeš i razgovaraš sa svakom životinjom koja ti se približi.
Mi ćemo ti pomoći na tvom zadatku. Ovo je neverovatno. Nikad ne bih pomislio. Oh! Hijavata, moramo da požurimo jer smo na zabranjenom jezeru. Ovo je carstvo Mišname, velikog Soma. On je kralj svih riba. Izgubio sam veslo. Veliki Som živi na dnu jezera. Ako budemo tihi, možda ćemo uspeti da se provučemo neopaženo. Hijavata! Hijavata! Ovde sam! Ne boj se! Ja ću ti pomoći! O ne, Tibiobas. A rekao sam mu da me ne prati. Tolikom bukom će sigurno probuditi džinovskog Soma. Ne čujem ga. Sigurno ni on ne može da čuje mene. Stižem! Evo me, Hijavata! Čuće nas Som, sigurno hoće, gotovi smo. Tiho, Tibiobas.